bukvalno svuda na internetu se pojavila Stumble Guards verzija 0.40 gde je pokaženo svašta nešto novo, kao neke nove mape, pa neka banana, pa neki Superman, pa neki emoji i gluposti, međutim, meni ovo delo je jako fake. Ajde da vidimo da li je istina ili ovo laž. Poznajte Soulless Legion, vratu novu igru stratešku, PvP, online, strategiju takmičenja, borbe i domišljatosti, nevjerovatna igra koja tek treba da izađe, obavezno dodajte u wishlist, ostavit ću vam link ispod, znači birate kartice, pravite svoju vojsku, vojska napreduje, pritiska i pušuje lane-ove, posle kraftujete, pravite, očuvavate, upgradeujete i birate i same ability koje možete koristiti tokom borbe, jedna svestrana, višestrana i uzbudljiva igra koju ne smete propustiti, dominirajte bojnim poljem, dominirajte svim. Trenutno prije alfa testiranja možete pronaći na Steamu Soulless Legion, igra koju nikako ne bi smeli da propustite, koliko je dobra i zanimljiva. I dalje u fazi razrade, i dalje ovo alfa, možda izgleda sve kako će biti u budućnosti, ali igra ova neće vas razočarati, imaće mnogo svašta da vam ponudi u budućnosti, obavezno dodajte u wishlist Soulless Legion. Ima mnogo videa na netu, međutim Mrt YouTube Gaming i objavio video, više ovdje je neka mačka, pa onda neka banana, međutim njemu je igra izgleda nekako gliča, ovo više neke kocke, brate. I evo ga Superman, ovaj Superman mi delo je pravi, jer viš senku kako se mlati i to. Onda kao stigli su neki novi emoji, ček da imamo koji je novi, znači novi je da kao debuje, ali ne debuje. Ovo da se vrti, ja mislim da to i ja imam, to nije ništa novo, viš, kao se vrti se u krug, okreće se. Mislim, ništa tu, nešto sad, nešto kao novo, nema nešto svemirski. Meni to ništa ne deluje, nešto super. I sad da imamo šta još ima novo, ima Let's Go. To je novo, to nije pre bilo. Onda novi footstep ima, znači stavite kao baloni, pa ima banane, ispadaju. Međutim, moje banane mi deluju neko kockaste i fake, kao da nisu prave. Ima neka duga isto, viš kao ide duga iza tebe, mislim ono prdiš dugu iz guzice, vrate. Znači, ko je to stavio, nema pojma. Super guy skin gameplay. Znači ovo delo je realno, znači ovaj super guy mi je okej. Mislim dobar je skin, legendary je, ali nekako, nije mi fake, ali ovaj banana mi je jako fake, vidite bananu, viš kao ima tamo neki onaj emoji kao dub, ono ništa ne liči. Možda što nisu završili to, ali mi nekako, ne znam, obično Stumble Guys, kada izbacuje novi update, oni izbace prvo betu i onda sve može se proba na beti da se vidi, da se testira i kad beta prođe, kad je na beti sve ok, oni to puste u igru. Međutim, ovaj put nema bete uopšte, ja skino betu, beta na staroj verziji, ništa novo nema. Onda, banana skin. Evo vidite, ovo je banana, vidite kako nekako kockasto izgleda, ispadaju banane iza, nekako kao, nema nijedan ovakav skin u Stumble Guysu, neko mi deluje malo fake, iskren da budem, ne znam. Ova banana me je razuverila, da je samo Supermana da su pokazali, rekao bi da, to je to sigurno. Međutim, ova banana mi deluje nekako gličao, vidite, sve nekako je kockasta, raspada se. Nemam pojma šta da kažem, znači, meni ovo deluje fake banana, a ovaj Superman mi deluje okej. I ovi emoji su mi ne viš kao sad nešto dabuje, a ono ikonica neka raspad i onda se vrti ovako u krug, ja bi se zakljao da ja imam ovo vrtenje, onda mi ja u skin, gledaj molim te, znaš šta ovo liči, mačka neka brate, realno su ubacili mačku, znači mačka ide i prdi dugu, znači iza, ova duga realno ne može se fejkuje, duga je vjerojatno prava, ali onda realno što bi fejkovali dugu, mačku, a kao dugu, duga je prava, i viš sad ovdje se vrti i sad viš da ispadne kao mačka i onda je dobio mačku, vidiš. U vrtenju kao tu je sad, da li toliko neko može da isfejkuje, ne verujem, ali evo dobio je dva put mačku, duplikat. Ću dobiti bananu, neće ispada viking, gde je banana, ne vidim, ba ja vidio sam kao nešto na brzinski bananu, mislim ko je toliko dobar editor da ovo izedituje, da tako banana proleti brzinski, ja nevim pojma, ali dobro, evo ga super guy, on je legendary, će banana ispasti, imali banane, banano, banano, pojavi se, banano! A evo je banana, ide sad, paj sad, gled sad, 100%. Aj, ne, nema banane, okej, dobro, nema znači. Mislim, po meni je i malo skinova, samo 3 da ubacu, ja mi znam, evo je banana, tu je pored. Još ima onu nalepnicu banana, to mi još više uliva poverenje da je fake, jer kogod pravi bananu ne bi stavio nalepnicu. Nalepnica je kao ime firme, koja kao izlazi bananu. I sad kao, što bi ti stavio ime tuđe firme, možda nešto drugo piše nalepnicu, to se ne vidi. Ali meni ovo delo je fake, sad piše Stumble Guys nalepnica, zašto ne vidimo nalepnicu? Evo, dobio je kao bananu, to je to. Mislim, meni, sve mi uliva poverenje sem banane. Banana mi je nekako previše. Nije mi uverljiva. Evo ga, super guy je dobio. On mi deluje okej, on mi deluje legit.
ali ne znam, neko ne mogu da se oslobodim utiska da nas neko vara, da doće da nas prevare, nema nikih informacija. Izašle su prvo informacije za ovaj update scroll, nešto fake, neka mapa, raspada se, nešto, ko zna kad je objavljeno pre 100 godina. I nisam teo ništa da kažem, ali ovo mi pola deluje ok, pola mi deluje fake. Stvarno ne znam šta mislim, šta vi mislite, da li je ovo pravo ili je fake, ovo vrtenje, ne znam. Međutim, ima još jedan video koji mi malo manje podriva sumnju, u pitanju je Sparks. To je StumbleGuys content creator, najveći, pravi svaki dan neke turnire. Ne znam kako i zašto je on dobio tog najvećeg kreatora, ali ajde. On je isto demonstrirao novi update. Da li ovdje igra bananu ili gleda kako neko igra bananu. Ovdje mi ova banana ne deluje toliko fake, vidite. Mislim, ne može neko iz editora da banana bude baš plava. To mi deluje skroz legit, jer su ovim ovo objavili, ovaj video, mačku i to, jer ima negdje August Stumble Broadcast, on gleda neki video, ajde vidimo. Pa ovo je pravi video od StumbleGuysa. Pa oni su stvarno ovo objavili, znači izašlo je video juče. Ovo je stvarno novi update. Brate, ali realno da su tako loše uradili da ovo deluje fake, znači ovo je stvarno pravo. Znači ja vidim kod lika, brate, neko ne bi lik to nešto pokazivao, što nije istina. Šta su ovo pokazali? A šta ovaj priča, s nekim ovaj krije facu. Ovo su kao kopiraju, onaj bre, Brawl Talk, ali očajno. Znači, majke mi, kritično je. Šta imamo? Aha, evo ga, stvarno banana, više ovdje nije fake. Okej, razbijen je mit ovaj, zvanično ovaj video nije fake, znači nije fake update, stvarno su bacili bananu, ja ne verujem. I mačku, evo i mačka je prava, mačka preskače prepreke, ja ne verujem što su bacili. Šta još ima? Superman, stvarno je Superman, tu evo ga radi slekove gore, ja ne verujem da su bacili Supermana. Realno, Superman ide u ovu Block Dash mapu, idealno, Arcade Block Dash ili kako se li zove, ubija koliko je dobar, ubija. Svaka čast za Superman, super mi se sviđa. Dobro, šta ćete još ubaciti? Aha, emoji. Isto, emoji, ček da vidimo. Je stvarno ubacimo vrtelj, znači emoji, debovanje. Dobro. Ajde imamo dalje. Ima ovo vrtenje, ja bi se zaklao sa ima ovo vrtenje, majke mi. Let's go, emoji, banana, ovaj trag, duga. Piša sere dugu, dobro. Jel ima još nešto, neka nova mapa? Nema. Bacili su 3 skina, koliko su oni u stvari lenji, druže, znači otkad igram igre i otkad pratim šta se dešava u igrama, ovi likovi iz StumbleGuysa su najlenji ljudi na svetu, znači ja mi znam imaju 5 ljudi koliko radi na igri, sve su iskopirali od Fall Guysa i bukvalno izbace update jednom u ne znam 6 mjeseci ili 4 mjeseca, izbace jednu mapu, neke krljave skinove i to je to. Znači oni su za mjesec dana napravili nešto što jedan dizajner napravi za 2 dana, jedan. Znači ovo što su oni uradili, jedan dizajner možda napravi, ajde nek bude 5 dana. Šta su radili drugih 20 dana, evo ubi me, znači šta su oni, nemam pojma, evo vi komentarište, vi napišite ispod šta mislite, je li ovo istina ili ovo prevara, mislim oni su stvarno objavili, nema neki samarizacije, ne mislim ljudi su sve pokazali, to je to u videu, da li vam se sviđa, da li vam je ovo ok ili mislite da je ovo jako lenjo, da je trunjavo, tonjavo i da može mnogo bolje StumbleGuys da izbaci update sa novom mapom, mislim tako reći. To je to od mene. Hvala puno, like video, subscribe na kanal, like video, subscribe na kanal i ne zaboravite da like video i subscribe na kanal. Aj, ćao!